inače, samo da kažem i tebi i našim gledalcima, preko puta službenog ulaza u Narodno pozorište. Mi, baletski igrači Narodnog pozorišta, smo završili što se tiče ove sezone. Mi smo na tom godišnjem odmoru i iskreno da ti kažem, znam, pošto komuniciram sa svojim kolegama, da jedva čekamo da počnemo i da ponovo počnemo da radimo i vežbamo. Inače, baletski igrači počinju da rade, nama je radno vreme od 10 sati, a boga mi glumcima od 11 sati. Evo, je li tako, Miloše? Pa tako je, zato što mi ne moramo da se pregrevamo kao i vi, mi već dođemo zagrejani od kuća, a oni moraju ovde da se zagreju, tako to je ta mala razlika od sat vremena. Imali ste juče prvu probu, pa da kažemo našim gledalcima nešto više o tome. Da, drama Narodnog pozorišta je počela u ovim zanimljivim okolnostima, ipak juče da radi čitaće probe komada Orlando po romanu Virginije Woolf u dramatizaciji Tanje Šljivar, a u režiji Bojana Đorđeva. Juče smo se okupili, naravno poštujući sve mere koje su predviđene, tako da imat ćemo sada jedno 10 dana čitaćih proba, odlična glumačka ekipa, 5 glumaca, 5 glumica Narodnog pozorišta i nadamo se da ćemo onda u septembru nastaviti sa radom i da će negdje krajem oktobra biti premijera na sceni Raša Plavović Narodnog pozorišta. Jedan zanimljiv komad, komad koji se bavi mnogim temama, koje, nadam se, publika će, nadam se, i već je sada željna pozorišta, tako da mislim da ćemo obradovati publiku u jednom trenutku kada se stvari, nadam se, uskoro vrate u normalno. Koja je tebi uloga poverena, da svakako kažemo to? Ja igram, zvučaću nevaspitano, ali tako piše u tekstu, igram ciganina, ne piše Rom, ja bih volao da budem, kako se kaže, rodno parlamentaran, ali igram jednog ciganina kod koga Orlando dolazi kad se iz muškarca pretvori u ženu, pošto Orlando menja pol, tako da jedna zanimljiva priča, ova priča koja upravo govori o tome, pošto se komad bavi i temom roda i klasnim razlikama i svim tim nekim temama. Tako da, jedna za mene zanimljiva uloga, ja sam počeo i u pozorištu i na televiziji da dobijem neke uloge u kojima nikako ne mogu da se prepoznam. Ja stalno i dalje sebe doživljavam kao mlađahni, neki nasmejani dečačić, nikako da vidim da imam 44 godine, da mi je opala kosa i da je vreme već da počnem da igram deke, ludake, Rome i tako dalje. E, a sad ovo ja hoću da kažem, ja sam tako htela u stvari ovaj razgovor da počnem, ali nisam opet, mislim, drugačije, odmah sam prešla na tu glavnu temu i to šta se dešava u pozorištu i šta to pripremate, ali ja da molim te onaj tvoj prepoznatljivi smeh. Kako? Pa koga? Ja mogu da kažem, iako se u nekim, je li tako, gledali smo te neke serije, jednu vrlo popularnu seriju i jesu te prepoznali, pošto u jednom momentu čak si nisi video ti, ali smo čuli tvoj glas i taj smeh, eno, kolege dolaze na probu. Ja sam čak za neku televiziju, ne sećam se više nikoju, snimio tu neku najavu gde se ja u nekom autobusu smejem sve vreme, 2 minuta i zasmejavam ljude oko sebe. Tako da sam se ja posle bojao po predstavama u Narodnom pozorištu da se smejem isto tako, pomisliće ljudi, evo kakav je ovaj glumac. Si pazio, jel paziš? Ovde kao malo modurila. Da. Pa dobro, ipak sam toliko maštovit. Kaži mi koliko tebi nedostaje pozorište. Rekla sam u najavi da generalno i publici, ali i umetnicima nekako stvarno nedostaje pozorište. Pa svima nam svakako mnogo nedostaje pozorište. Ja sam malo zadovoljio tu svoju želju za pozorištem time što na Fakultetu savremenih umetnosti imam svoju klasu studenata glume, pa mi taj pedagoški rad i rad sa tim mladim ljudima malo nadoknađuje ovu situaciju u kojoj se nalazimo, ali svakako nam strašno nedostaje. Ali ja nekako, ja sam uvijek bio optimista, pa se mi sada, sve sam u fazonu, dosta, stvarno je dosta više bilo, dajte da se vratimo u normalu i da počnemo da radimo. Tako da zaista jedva čekam da ponovo počnemo da radimo, ne samo zbog sebe, koliko zbog drugih naših kolega koji nisu nigde zaposleni, koji su sve teže žive, mislim da je vreme već da počnemo da radimo. Kolege već polako dolaze, evo, kao što rekao, mi smo preko puta službenog ulaza i Miloš mora da ide na probu i moramo ovako da završimo, jeli, što se tiče ovih uključenja za ovo jutro i jutarnji program televizije Studio B, ipak sa osmehom i tim prepoznatljivim smehom, zbog te neke pozitivne energije, to je jako važno. Možda? Pozdravimo!